Ovog jutra moja gošća je direktorka osnovne škole Miroslav Antić, Dragana Krstić. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. E pa na početku da pričamo o najsvežijim vestima, a to su dronovi koje je vaša škola kao i sve ostale pančevačke osnovne škole dobila od Rotary kluba i Ministarstva prosvete. Koliko vama to znači i kako ćete vi to koristiti? Da, u ponedeljak smo dobili na svečanoj sednici u gradskoj upravi dronove za sve osnovne škole našeg grada, i, odnosno našoj opštini. I to je velika prilika i mogućnost za naše đake da unaprede svoja znanja i da unaprede svoje kapacitete. Znate, danas program podrazumeva neko školsko gradivo, ali vrlo malo mogućnosti škole imaju da deca praktično primene to gradivo. Dronovi su, znači, poklon koji će nam služiti kao nastavno sredstvo. Verovatno će deca iskreirati nešto drugo da sa njima rade, ali prvenstveno je namenjen učenicima 5. i 6. razreda koji izučavaju te programske jezike Scratch i Python i nemaju mogućnosti da primene ta znanja. Čak i naši nastavnici su išli na obuku, nastavnici informatike, za njih je bila ranije organizovana obuka u jednoj školi na Novom Beogradu, tako da su i oni osposobljeni da pruže podršku našim đacima. Radi se o tome da deca mogu putem mobilnih telefona da urade programiranje, što do sad su mogli samo u teoriji. A ovo je prilika, znači, da praktično urade program, da ta bespilotna letilica poleti i da obavi neku radnju. Prosto robotika je nešto što nas čeka, što tu decu još mnogo više čeka u budućnosti, i ovo je prilika da od malih nogu krenu da se obučavaju za to programiranje, kako da ga nazovemo u ovom trenutku, ali će to verovatno u velikom broju slučajeva i biti možda njihov poziv, možda njihova budućnost. I ovo je prilika da vide da dron nije igračka, već da može da služi i za učenje. A lepo je to što je i obuka bila besplatna. Dakle, ovi pokloni su vrlo vredni. Pitanje je kad bi škola možda sama tako nešto obezbedila, na ovaj način i vredan poklon, a i koristan, koji će ostati i za naredne generacije, naravno, i pretpostavljam da će se dugo koristiti. Inače, Rotary klub je pre toga poklanjao i laptopove. Kako je vaša škola, što se tiče opremljenosti, spremna da prati, eto da kažem, te trendove moderne tehnologije? Pa to malo teže ide, zato što to zahteva dosta finansijskih sredstava. Međutim, prošle godine smo od Ministarstva prosvete dobili opremu za još jedan informatički kabinet. Dobili smo 16 mini PC-a za izvođenje nastave. Nema tu one stabilne memorije, sad ne znam, ne baratam stručnim terminima. Sve se radi virtuelno, ali su računari potpuno u redu i mogu da se koriste u nastavi. I imamo stari informatički kabinet koji je takođe ministarstvo opremilo, tako da na dva mesta možemo u dvema učionicama možemo da realizujemo nastavu informatike, pogotovo što je ona poslednjih godina obavezan predmet. Znači, ranije je počela kao, imala status izbornog predmeta, pa su deca mogla da uče ili da ne izučavaju informatiku. Sada je ušla kao obavezan predmet i mislim da je to dobro i za budućnost, za školovanja i za budućnost dece. Školska godina, znači evo 15 dana da kažemo od početka, kako izgleda ovog puta, kako deca sada uče, po kom sistemu? Deca su krenula po redovnom programu. Plan što se gradiva tiče se zove ratni plan. On je malo modifikovan, znate, i držimo se tog plana. Ali što se organizacije nastave tiče, sve je po pravilu. Krenuli smo normalno, 45 minuta su časovi, u sve mere predostrožnosti, u sve mere epidemiološke zaštite, od maski, prskanja alkoholom, čišćenja prostorija, provetravanja prostorija, do onih edukativnih sadržaja kojima decu osnažujemo da u ovim uslovima savladaju sve te mere i da ih se pridržavaju.
sreća nije bilo dosta, malo je dece, hvala Bogu, sa simptomima ovog gripa. Trenutno u ovoj nedelji ih je samo troje i to je dobro. Među nastavnicima imamo samo jednu nastavnicu koja je preležala COVID sada u ovom periodu. Mi smo možda stekli neki kolektivni imunitet u početkom ove godine. Bilo je dosta neprijatnosti i dosta obolelih među nastavnicima. A srećna okolnost je što su deca izgleda otpornije od nas i bolje to podnose. Tako da, eto, krenuli smo srećni što na nekadašnji stari način idemo u školu svakodnevno, što su časovi dovoljno dugački da budemo i kreativni, da nešto uradimo više od onog što se radilo. Ipak nastava na daljinu je imala i prednosti i mana. Tako da je otežavala rada u mnogom. Što se tiče prednosti, a što se tiče mana, da kažemo, eto, šta možemo korisno da izvučemo i nakon ove korone? Šta će ostati pozitivno i korisno? Ja bih prvo taj pozitivni deo objasnila. Da, mnogo smo unapredili svoje znanja. Čak i nastavnici koji nisu bili za to da se koristi moderna tehnika, koji su se malo tu i više plašili nego zaista što je tu postojala neka prepreka, sada su savladali da rade na daljinu, da šalju materijal na daljinu, da koriste platforme koje do sad nismo koristili. Pa čak je bila jedno vreme zamrla i ta upotreba TV emisija i te platforme, te planete, platforme za nastavu, jer smo jednostavno tu televiziju isključili iz tih nastavnih sadržaja. Međutim, sada nam se televizija priključila, tako da i te TV emisije i snimljeni časovi su mnogome pomagali našim nastavnicima. A kažem, generalno utisak je pozitivan, jer su nastavnici savladali čak i ono što su mislili da možda neće moći i unapredili, kažem, kako sebe, tako i tu komunikaciju sa decom, jer su ipak deca mnogo naprednije od nas, a mi smo im se sad približili i uveli ih u to da i kompjuter može da bude ne samo igračka, već ozbiljno nastavno sredstvo. A mana je jedino što nema žive reči i što je to distanca. Znači, nema žive reči, manja je komunikacija, a opet mislim da je to i to bitan segment. Ali u ovakvim uslovima kakve nam nameće ova situacija zdravstvena, epidemiološka, mislim da pozitivni deo je ovo što smo savladali tu tehniku i što smo je iskoristili da i deci olakšamo rad u ovim uslovima. Mislim da su i pojedini roditelji na ovaj način razbili neke predrasude o upotrebi računara. Sigurna sam da su i oni promijenili mišljenje o tome. Računar, znači, nije samo igračka, nije samo mesto gde dete igra igrice, nego su shvatili da mogu i deca da iskoriste. Mada ti mladi roditelji mnogo više znaju od svih nas, ali su opet bili u prilici da sa svojom decom spoznaju i kapacitete tog kompjutera u savladavanju gradiva, a ne samo za razonodu i zabavu. Ono što naravno svakog roditelja interesuje jeste, s obzirom da se broj obolelih povećava iz dana u dan i da naravno mi ne znamo kako će se situacija odvijeti, možda ponovo budu uvedene neke strože mere, kako će se škola ponašati u skladu sa time? Škole su odnosno celokupne aktivnosti u školama su podeljene na zone. Tako da zavisno zone su u stvari zavise od broja obolelih u celom okruženju. Tako da prvu nedelju i prošlu nedelju smo proveli u redovnim uslovima i uradili redovnim uslovima u našem okruženju. Od ove nedelje jedino škole u Alibunaru su po sledećem modelu, po drugom modelu, jer su zbog broja obolelih prinuđeni da to promene. Mi smo i dalje u zelenoj zoni, redovno izveštavamo školsku upravu, a školska uprava je na vezi sa tim timom za škole pri Ministarstvu za zdravlje i pri na državnom nivou, znači, vodi se računa o tome. Tako da na osnovu broja obolele dece i nastavnika procenjuje se za sledeću nedelju. I mi svakog petka smo u obavezi da obavestimo roditelje da li se nastava održava
po redovnom programu ili će se nešto promeniti. Tako da čekamo petak da saznamo kako ide dalje. Za sada, kažem, kod nas nema mali broj dece. Na 850 učenika, troje trenutno ima simptome i ima potvrđeno PCR testom potvrđenu koronu. Ali svakako ste spremni za potpuno tu situaciju koju nikako ne želimo. Da, i taj drugi model ne odudara mnogo od ovog sadašnjeg rada, taj drugi model. Tu je za učenika od prvog do četvrtog 45 minuta su časovi, što je dobro. Svako skraćivanje je na štetu deteta i učenici čak i petog razreda. U prethodnom modelu s proleća smo imali samo do četvrtog su bili odvojeni učenici. Sad su i peti i šesti razred priključili toj grupi dece. Sedmi bi malo imao drugčiji model rada i išlo bi se možda i na kombinovani model. To ono, znači ne idu svakog dana u školu, ali o tom potom vidjet ćemo, nadamo se, zdravom kraju septembra, pa da tako i bude dalje. Za ovu dečicu koja su, nažalost, obolela i odsustvuju, kako je zamišljeno, na koji način oni nadoknađuju to propušteno gradivo? I za tu decu se organizuje, priprema se dosta materijala. Prvih nekoliko dana oni nisu baš sposobni za učenje, ali oporavak traje dobrih 14 dana i moraju dobrih 14 dana da budu u izolaciji. Tako da za decu koja su obolela, kao i za decu koja su u izolaciji zbog obolelog roditelja ili člana porodice, nastavnici pripremaju materijale, video, audio materijale, materijal u papiru i na vezi su sa učiteljima i nastavnicima koji im na taj način pokušavaju da im nadomeste ono što su izgubili tokom odsustva iz škole. Naravno, najvažnije je zdravlje sad. Kad je neko bolestan, nije mu lako ni da uči. Da. Ali verujem da neki van nastavni rad može da pomogne, da su nastavnici tu za svaku saradnju. Jesu, uvek su nastavnici otvoreni i ranije smo to radili, samo su sada novi uslovi, nove teškoće, nova bolest u ostalom, pa se eto, kao i u zdravstvu, i mi prilagođavamo tim uslovima. Hvala vam najlepše na gostovanju i nadamo se da ćete ostati u zelenoj zoni do daljeg, da neće biti nikakvih mera. Hvala najlepše, to i vama želim. Hvala.